izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Dobro veče, ja sam Teodor Vukajlović. Počinju centralne vesti. Policija od popodnevnih sati na novoj lokaciji u potrazi za telom devojčice. Mehanizacija sa deponije prebačena u šumu nedaleko od Banjskog polja. Građani Bora i Banjskog opraštaju se od male Danke. Bolje da je bilo da je u Beču. Svi su tužni. Tužni i začudili ljudi. Ovo je... Ne, dao Bog, znači samo da se ne ponovi. Radnici vodovoda bili među osumnjičenima od drugog dana potrage, izjavila u intervju za Blic televiziju majorka policije Bojana Pjanović-Otović. Ne bih zaista sada iznosila detalje njihovih izjava, samo ću reći da su priznali u potpunosti izvršenje krivičnog dela, da su opisali način kako su izvršili to krivično delo. Očekuje se da ubice male Danke do kraja dana budu saslušane u tužilaštvu u Zaječaru. Preti im kazna doživotnog zatvora, kažu advokati za Blic televiziju. Sutra pretežno sunčano i toplo. Najviša dnevna temperatura do 28 stepeni. Potraga za telom dvogodišnje Danke Ilić nastavljena i danas. Policija je u popodnevnim satima završila pretragu deponije i sa punom mehanizacijom prebacila se na potragu za telom u šumu koja se također nalazi u Banjskom polju. Građani u Boru i Banjskom polju se opraštaju od ubijene devojčice, pale sveće i ostavljaju cveće i igračke. U Boru je trenutno naša Helena Košutić. Helena, sada si u Boru, a tokom čitavog dana bila si na mestima gde se tragalo za Dankom. Tako je, Teodore. Evo, trenutno se nalazimo u Boru ispred Doma kulture gde građani i dalje u velikom broju pale sveće, ostavljaju cveće i igračke. Tu su čak i oni najmlađi. Ima ljudi koji su se i rasplakali, teše jedni druge, razgovaraju. Mi smo tokom dana bili i u Zaječaru. Atmosfera je vrlo slična i tamo. Građani su potreseni, šokirani ovim događajem. Pa predlažem da u nastavku čujemo i šta su imali da kažu i građani Bora i građani Zaječara. Svi su tužni. Tužni i začudili ljudi. Kako mogu da sedi to malo deti? Nije mi jasno. Strašno, Vala, stvarno. Ja kažem, evo, ja sam majka, znači ono, ne mogu, evo i noćima ne mogu da spavam, znači strašno. Baš je strašno. Ovo je, ne dao Bog, znači samo da se ne ponovi. Kao roditelj imam i deci, to stvarno je užasno. Ja sam prvo mislio i svi narod je kidnapovano. Nešto što se desilo, kako sam ovo čuo, ovo je užasno i stvarno ne dao Bog nikome da se desi. Evo, polazim od kuće pod stresom, gledam televizor i samo se očekuje se, a znamo da bolje da je bilo da je u Beču, je li tako, ovo barem mi znali, i rasplačem se, ne mogu da... Sve sam ispratila i to je mnogo jezivo i žalostno, da vam kažem. To samo monstru mogu da uradi i niko više. Ja sam se baš stvarno nadala da će bude dete živo i zdravo. Ovo je strašno. Ne mogu da verujem da takvi monstrumi postoje. Ljudi koji imaju dece, koji imaju unučad. Ne znam, stvarno nemam komentar. A ste očekivali takav epilog da će na kraju? Nisam. Nisam. Očekivala sam da je nađu. Tokom dana smo bili i na više lokacija. Prvo smo bili na deponi gde je počela ponovo u prepodnevnim časovima potraga. Nakon toga negde oko 14 časova su se sve mašine i cela mehanizacija premestili nešto niže od deponije na Starobanjskom putu gde su takođe pretraživali teren na novoj lokaciji. Podnožju tog terena se nalazi potok. Takođe smo
bili u Zaječaru ispred Višeg javnog tužilaštva gde se danas očekuje saslušanje osumnjičenih. Još uvijek nemamo informacije da li su oni stigli u tužilaštvo, ali po onome što smo saznali, trebalo bi tužilaštvo danas do kraja dana da se oglasi sa svim informacijama nakon saslušanja. To su najnovije informacije sa terena. Mi ostajemo ovde i izveštavamo dalje. Studio. Hvala Helena na svim informacijama. Sva raspoloživa tehnička sredstva trenutno su na terenu i sigurno je da će policija učiniti sve kako bi potragu usmerili ka mestu za koje imaju osnovu da se telo može pronaći, kaže za Blic televiziju majorka policije Bojana Pjanović-Otović. Navodi da su radnici vodovoda bili među osumnjičenima od drugog dana potrage, ali da policija nije želela da deluje ishitreno jer je istraga išla u više pravaca. Sa njom je razgovarala naša Marija Bošković. Policija je i danas na terenu. Ima li pomaka u potrazi za telom? S obzirom da znam da je jako kvalitetan tim ljudi i raspoloživa tehnička sredstva sada trenutno na terenu i nadam se pozitivnom ishodu. I verujem u stručne ljude koji se nalaze na terenu i sigurna sam da će uraditi se onako kako treba i pravac i mesta pronalaska usmeriti tamo gde imaju osnov da se tamo nešto može pronaći. Pitanje koje je uslovno rečeno ostalo bez odgovora je kada je i kako Danka ubijena, ima li više informacije o tome? Devojčica je imala naviku da trči uz stranu i niz da se spušta, pa smo negde analizirajući vreme kada je zapažena od strane žene koja se nalazi kuća do parcele i prolaznika vozilom, kažem u intervalu od 13.45 do 13.52, imali ideju da su oni se zaustavili, krenuli rikverc ili nastavili kretanje, pa da se desilo da su, kao što se ispostavilo i što su oni u svojim iskazima i priznali, da su udarili dete vozilom, stavili u na zadnje sedište i nakon toga ono što je nama bilo negde kao indikativna činjenica je podatak da su oni po svom GPS uređaju i po snimcima kamera koje smo izuzeli imali zadržavanje na toj nekoj relaciji od nekih 300 metara, kretali su se skoro 3 minuta. To nam je bilo negde na početku kao neka sumnja zbog čega bismo uopšte istragu i usmerili ka njima. Naravno, nismo očekivali da će oni nakon svega toga što su učinili i što su dete stavili u gepek i kao što je načelnik Smolić objasnio, da je dete bilo živo i po njihovim kazivanjima već čitali ste da ne objašnjavam i da mi niko ne zameri, ne mogu da detaljišem i da shvatim taj monstruozni čin da neko uopšte može učiniti tako nešto. Stavili dete po našim analizama i praćenjem toka kretanja navedenih osumnjičenih lica, oni su imali nakon toga zadržavanje na toj deponiji Starog banjskog puta. To je veštačka deponija. Ta deponija je pretraživana dva puta. Poslednji dan, to se desilo 30. aprila, subota je bila, kada smo nakon proveravanja ovih podataka i informacija koje smo sada izneli, pošto nam se zaista tu mnogo šta uklapalo da bi nam se ukazalo da se radi zaista o tim licima kao mogućim osumnjičenim. Naravno, nastavili smo pritom da radimo i mnoge druge provere. Da ne bismo bili isključivi, da se bazirali samo na to. Trudili smo se da budemo razumni, sveobuhvatni i da bismo došli do onog osnova, eliminišemo sve ono što ne bi išlo u prilog da se neko može dovesti u vezu sa izvršenjem ovako nečeg što je monstruozno. Prema navodima osumnjičenih, oni su telo nakon dva dana pomerili sa deponije. Tačno je, kao što je ministar juče izneo, da su se oni vratili 28. na tu istu deponiju i telo su, kako i oni sami navode, premestili odatle na neko drugo mesto. I zaista... Pa da li su rekli gde su premestili telo? Pa to kolege sada rade, ja ne bih sada kažem vam da su rekli, tražimo. Oni prebacuju odgovornost, kao što je i sam ministar rekao i načelnik Cmolić, oni prebacuju odgovornost jedan na drugog. Vidjet ćemo šta će se dalje desiti, ali nadamo se zaista da će mala Danka naći svoj mir. Priča sumnjičenih se prema onome što je ministar Gašić rekao ne poklapaju. Ima li dovoljno tragova i dokaza da se istina utvrdi? Nemojte, molim vas, da sumnjate u policiju. Kao što ste videli ovu juče prezentaciju koju smo pokazali i koju je ministar pre svega pokazao, to je prezentacija koja se odnosi samo na jedan segment postupanja koji obuhvata ova dva lica koji su sada osumnjičeni. Zamislite za ovih 200 kuća, za ove 42.000 komunikacija, za broj vozila, za broj pregleda garaža, kuća, šahta, ali je svaki segment obrade imao podatke koje je raspolagalo da bismo radili, opet kažem, na eliminaciji i sužavanju broja osumnjičenih lica. Šta su osumnjičeni rekli u policiji? Zbog čega su postupili onako kako jesu umesto da odvezu dete u bolnicu? Pa zar mislite da takva osoba koja tako nešto može reći ima uopšte mogućnost, način da
da komentariše tako nešto. Ja ne bih stvarno ne bih zaista sada iznosila detalje njihovih izjava, samo ću reći da su priznali u potpunosti izvršenje krivičnog dela, da su opisali način kako su izvršili to krivično delo i da je na osnovu svega toga i na osnovu svih ovih prikupljenih dokaza koje sam rekla, nedvosmisleno tužilac nadležan i kvalifikovao krivično delo ovako kako ga je i kvalifikovao. Zamislite kada otac u 13.57 sretne te ljude, ako mogu uopšte da ih tako nazovem, i oni negiraju da je dete tu. I zamislite kada vi možete normalno da spavate i kada možete taj isti dan da odete po nalogu svog rukovodioca da učestvujete u pretrazi terena, ja ne znam kakav sklop ličnosti to treba da bude. A da neko može takve stvari da učini, ja ne znam da li uopšte može da se nazove da je to nešto ljudsko, osim da je zaista u pitanju i te kako ozbiljan, monstruozan čin. I za tako nešto ne postoji kazna. Ceo intervju majorke policije Bojane Otović-Pjanović pogledajte u emisiji Blic pita odmah iza vesti. Osumnjičenima se na teret stavlja krivično delo teško ubistvo deteta. U slučaju da kvalifikacija dela ostane takva, njima preti doživotna kazna zatvora. Da li bi ovaj slučaj mogao da dobije takav epilog? Šta kaže zakon? Proveravala je naša Milana Prodanović. Poklapanje vremena događaja, DNK deteta pronađen u kolima i veoma za istragu važno priznanje dvojice osumnjičenih za smrt dvogodišnje Danke bili su dovoljan dokaz da tužilaštvo u Zaječaru 50-godišnje DD i SJ optuži za delo teško ubistvo. Ako ostane ova kvalifikacija za krivično delo teškog ubistva iz člana 114 Krivičnog zakonika Srbije, stav 9 za ubistvo deteta, zaprećena kazna je 10 godina zatvora do doživotnog zatvora. Prema tome njima je moguće izreći kaznu doživotnog zatvora. S obzirom da su ovo krivično delo izvršili sa ciljem da prikriju izvršenje prethodnog krivičnog dela nastalo u vezi sa saobraćajem. Do takve kvalifikacije dvojicu radnika vodovoda dovodi postupanje nakon nesreće, koja bi im u slučaju kvalifikacije dela kao saobraćajna nesreća sa smrtnim ishodom donela maksimalno 12 godina zatvora. Ako se u sudskom postupku dokaže da neko, na primjer, nije pružio pomoć, pa je onda 10 dana se pravio lud, skrivao dokaze itd. To su sve okolnosti koje utiču i mogu da utiču, dakle, na odluku o krivičnoj sankciji. Ključno za istragu bi međutim bilo pronalaženje tela nakon čije obdukcije bi bilo jasnije šta se desilo i na koji način je nastupila smrt. Ali to naglašavaju advokati, nije dokaz bez kog se ne može u postupku utvrđivanja odgovornosti. Taj sudsko-medicinski nalaz bi mogao da bude od velikog značaja za izricanje kazne, međutim, s obzirom na razvoj današnje tehnologije i na činjenicu da postoji mnogo drugih dokaza, pa i da se ne nađe telo, moguće procesuirati ovu dvojicu ubica. Dvojica osumnjičenih sada krivicu za učinjeno prebacuju jedan na drugog. Dodeljen im je branilac po službenoj dužnosti, a njihova odbrana, kažu stručnjaci, mogla bi da ide u više pravaca. Okrivljeni uvek imaju pravo da promene odbranu, da povuku priznanje ili neku izjavu i sud može da prihvati i novi iskaz okrivljenog, a može da prihvati i stari. Što to znači? To što je neko povukao priznanje ne znači da to priznanje više ne važi. Sud će pitati zbog čega ste vi povukli to priznanje i onda će u zavisnosti od odgovora i okolnosti sud i taj iskaz kom se povlači priznanje ceniti na taj način u skladu sa slobodnom sudijskom ocenom dokaza. Ako bi bili osuđeni na kaznu doživotnog zatvora, bit će to deveta takva presuda od 2019. godine kada je ona uvedena izmenama Krivičnog zakonika. Milena Prodanović, Blic televizija. Ova tragedija je još jedna u nizu koja pokazuje društvenu patologiju u kojoj nema mesta empatiji, kaže za Blic televiziju sociolog Aleksa Vukašinović. Tu nema nikakvog saosećanja, to su sredine utrnulih ljudi koji ekonomišu sopstvenim postojanjem do krajnjih granica. Dakle, tu su svi preduzetnici vlastitih života, ali nisu ljudska bića. Svedeni su na utrnulost i na golo preživljavanje. Tu života nema. A ako toga nema, onda nema ni ljudskosti. Ako nema ljudskosti, onda imamo samo nastavljanje, perpetuiranje nasilja, perpetuiranje surovosti, brutalnosti. I, nažalost, naše društvo je poodmaklo
zagazilo u to stanje. U nastavku vesti gledajte. Održana sednica predsedništva Srpske napredne stranke. Teme beogradski izbori i nova vlada. Sa slušanjem nekadašnje direktorke škole u Ribnikaru nastavljen parnični postupak protiv roditelja dečaka ubice. Suđenje je danas proteklo bez majke koja ne želi da svedoči u ovom postupku. Srpska napredna stranka održala je sednicu predsedništva, a posle sednice medijima se obratila potpredsednica stranke Ana Brnabić. Sa lica mesta uključujemo našu Valentinu Danilović. Valentina, koje su najvažnije vesti posle održane sednice? Teodore, dve teme bile su u fokusu ove sednice predsjedništva Srpske napredne stranke. Prva tema jeste svakako stanje u Republici Srbiji i izazovi sa kojima se naša zemlja suočava prvenstveno na međunarodnom planu. O tome je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić danas izvestio svoje stranačke kolege. Nešto slično učinio je i juče na vanrednoj sednici vlade Republike Srbije. Druga tema, verovatno važnija za javnost i za pripadnike određenih političkih stranaka jesu svakako beogradski izbori. Poverenica za grad Beograd Ana Brnabić rekla je da su juče na sednici gradskog odbora uspeli da usvoje gradsku listu. Dakle, poznata su imena svih 110 odbornika koliko će se naći na toj listi. Međutim, ono što nije poznato, nisu poznata zapravo imena tih ljudi, javnosti ne još uvek. Te informacije biće poznate sutra, a sutra bi trebalo da se objavi i naziv liste, dakle sa kime će se izaći na izbore i kako će se ta lista zvati. Ovih dana mogli smo da čujemo od Ivice Dačića, predsjednika Socijalističke partije Srbije, da će oni sa SNS-om izaći zajedno na beogradske izbore. Međutim, o tome Ana Brnabić danas nije govorila. Ovoga puta čini se da će Srpska napredna stranka zajedno sa svojim drugim koalicionim partnerima kampanju početi nešto kasnije. Kako kaže Ana Brnabić, zbog situacije sve složenije na međunarodnom planu i mogućem članstvu Kosova u Savet Evrope, kampanja će početi, kako kaže, negde između 10. i 11. maja. Ono što će biti prioritet kada je reč o beogradskim izborima jeste svakako briga o građanima. Ona se osvrnula i na mogući bojkot pripadnika opozicije, to jest dela opozicije, tačnije liste Srbija protiv nasilja i koalicije NADA. Ona je rekla da ne veruje da će se opozicija da će opozicija učiniti tako nešto jer su upravo oni tražili ponavljanje ovih izbora. Sada predlažem da čujemo šta je još Ana Brnabić rekla o tome kako će zapravo izgledati ovi izborni dani koji su pred nama i šta je to što će biti prvi koraci Srpske napredne stranke od raspisivanja izbora koji su, podsjetiću, raspisani u sredu. Već sutra od 12 časova, dakle u podne, počnemo sa sakupljanjem potpisa, da to uradimo kao što smo i do sada uvek radili maksimalno brzo. Ovaj put idemo u najširoj mogućoj koaliciji, najšire mogućem bloku. Sutra u 10 časova ćemo na prostorijama naše stranke ovde u centrali potpisivati koalicioni sporazum. Idemo sa svim onim strankama koje smatraju da se Beograd do sada dobro razvijao. Vlada Srbije formirala je radnu grupu za koordinaciju aktivnosti državnih organa u vezi sa problemom prijema Kosova u Savet Evrope. U saopštenju se navodi da je ta radna grupa već održala prvu sednicu. Za rukovodioca je imenovan prvi potpredsednik vlade i ministar spoljnih poslova Ivica Dačić, a zamenik rukovodioca biće Petar Petković, direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju.
U Višem sudu u Beogradu održano je ročište u parničnom postupku protiv roditelja dečaka ubice. Danas je svedočila bivša direktorka ribnikara i razredni starešina dečaka ubice. Ovom tužbom je, pored Miljane i Vladimira Kecmanovića, obuhvaćen i njihov sin, maloletnik koji je počinio masakr. Suđenje je pratila naša Milena Kadić. Na današnjem ročištu trebala je da svedoči Miljana Kecmanović, majka dečaka ubice, međutim ona se nije pojavila. A kako je rekla njena advokatica, ona se neće ni pojavljivati do krivičnog postupka. Danas je svedočila tadašnja direktorka škole koja je govorila o obezbeđenju same škole, ali i o proceduri upisa u dvojezičnu nastavu i uopšte o tome koliko je bilo učestalo prebacivanje učenika iz jednog razreda u drugo. Ona je rekla da to nije ništa uobičajeno, da se to standardno dešava i da sami učenici često traže da se prebace iz jednog odeljenja u drugo. Danas je svedočila i razredna dečaka ubice Dragana Tomić, koja je govorila o njegovoj naravi s obzirom na to da je ona ipak neko koga je najbolje poznavala. Ona je rekla da je on bio odličan učenik, da se ni po čemu nije isticao od okoline i da je to generalno 7.2 bio dobar razred. Jedino što se moglo istaći jeste to da je imao dosta izostanaka, čak preko 200 opravdanih izostanaka, jer je već u septembru, na samom početku godine, 3 nedelje izostao zbog COVID-a, a nakon toga imao je i post-covid. Zbog toga je majka došla u školu i razgovarala sa razrednom starešinom sa kojoj je rekla da dečak spava po 20 sati, da nema koncentraciju, te ju je zamolila da mu se malo progleda kroz prste tih dana zato što je malo i popustio u školi. Ono što je također razredna istakla je da kada su bili na kampu u Francuskoj, ono što je primetila jeste da je dečak bio izuzetno pedantan, da mu je soba uvijek bila spremna, krevet zategnut. Govoreći o njegovoj adaptaciji u razredu, razredna je rekla da ju je majka više puta što preko poruke, što uživo obaveštavalo tome kako je izuzetno zadovoljna kako se njen sin uklopio u taj razred, jer kako kaže, deca mu redovno šalju domaći kada ne pohađa nastavu, a takođe i pozivaju ga na rođendane, što nije bio slučaj u prethodnom razredu. Nakon završetka ročišta, advokati su dali izjave za medije, pa da ih čujemo šta su rekli. Utisak i razredne i direktorke da maloletnik Kosta Kecmanović uopšte nije pokazivao nikakvo neobičajno ponašanje, bio je potpuno uklopljen i adaptiran u novo odeljenje. Razredna koja je sa njim provodila vreme i na ekskurziji i na tom kampu u Francuskoj je istakla da se on izuzetno normalno ponašao, da je sa svim svojim drugarima bio u dobrim odnosima, da je bio nasmejan, raspoložen. Mislim da je preuranjeno davati još uvek komentare u pogledu iskaza koji su davala lica iz škole. Moj neki prvi utisak jeste da lica ili nisu poznavala procedure ili su ih ignorisala ili ih nisu primenjivala, da je postojalo očigledno razmimoilaženje u komunikaciji među njima. Tako da trebalo bi pogledati još jednom sve transkripte i trebalo bi u stvari izneti konačni utisak nakon što sva lica iz škole budu saslušana. Naredno ročište zakazano je za 30. i 31. maj, kada će ponovo biti pozvana majka dečaka ubice Miljana Kecmanović, a pored nje trebalo bi da svedoči i psiholog škole i učiteljica u školi. Milena Kadić, Blic televizija. Vesti sveta. Jedan bračni par iz Francuske osuđen je na uslovnu kaznu od godinu dana zatvora zbog držanja više od 160 životinja u okrutnim uslovima. Naime, oni su u stanu od 80 kvadrata čuvali neverovatnih 159 mačaka i 7 pasa. Policija je slučajno otkrila ovoliko životinja kada je intervenisala zbog svađe muškarca i žene. Kada su ušli u stan, otkrili su životinje u prljavštini, neuhranjene i dehidrirane, uz nekoliko leševa umrlih pasa i mačaka. Sudija im je izrekao trajnu zabranu držanja kućnih ljubimaca. A u Italiji, na ostrvu Vulcano, severno od Sicilije, gradonačelnik je došao na ideju da ponudi neke druge životinje na usvajanje. Naime, ostrvo je prenaseljeno kozama, pa ih je on ponudio na poklon. Bez obzira što se od njihovog mleka proizvodi ricotta sir, ima ih 6 puta više od stanovnika, pa su počele da prave probleme. Gradonačelnik je optimista da će udomiti koze, a dosta ljudi je već počelo da se interesuje. Večeras u Beogradu do 19 stepeni, sutra pretežno sunčano, minimalna temperatura 13, maksimalna dnevna 26 stepeni.
ostatku naše zemlje sutra pretežno sunčano, povremeno uz oblačnost i veoma toplo, duvaće slab do umeren zapadni i severozapadni vetar. Minimalna temperatura od 7 do 15, maksimalna dnevna 27 stepeni. Pratili ste centralne vesti. Ceo intervju majorke policije Bojane Opjanović-Otović pogledajte u emisiji Blic pita odmah za nekoliko minuta. Prijatno večer.